Ekonomski fakultet prvi je od niških fakulteta počeo sa proslavom Savindana, a tradicija obeležavanja praznika duga je već 26 godina. Na današnji dan ponosni su još jednom tradicijom. Odškolovali su, kažu, generacije uspešnih ekonomista. Mi smo preko 12.500 diplomiranih ekonomista ponudili, dali ovoj zemlji, tako da je to naš najveći ponos. Obeležavanje praznika proteklo je uz pesmu crkvenog hora, presečenje i slavski kolač, a svečanosti je prisustvovao veliki broj studenata i profesora.